Everybody get your fucking hands up. I pozdrav svima, Zlabo snima i dobrodošli u novi video na kanalu Zlabo. Ljudi, danas jedan malo netipičan video za moj kanal. Znate da uglavnom radim neki content u vezi Clash Royale-a. Mislim, jeste ga ovo vezano za Clash, ali nije za gameplay, nego je više ovako pričamo o nekim stvarima, ljudi, koji se dešavaju trenutno. U velikoj meri se dešavaju krađe naloga. Znači, ono što sam primetio na grupi i u stvari u mnogo grupa na Fejsu koje su posvećene Clash Royale zajednici i balkanskoj, jeste to da se akaunti nenormalno kradu. Prvo, ljudi, ja ne mogu da verujem da vam neko ukrade nalog koji je na Supercell ID. Šta je to potrebno da vi date svoj e-mail nekom? Znači, ajde što mu date kod da on uđe na vaš nalog, nego mu date i podatke, znači e-maila da on može vama da ukrade bukvalno akaunt. Znači, meni to nikako ne ide u glavu, ljudi. Znači, evo, veliki pozdrav ovom prilikom za mog druga Akilu. Sinoć sam pričao i sa njim o tome i zato sam i rešio da snimim ovaj video, ljudi. Znači, mnogo prevara se dešava u poslednje vreme. A šta najčešće se dešava tako što neko vam kaže da kupuje gemove i to free gemove. Pa sad vi malo zapitajte se, ljudi, da li je normalno da neko vama kupi gemove free? Evo, prvo, znači, sednete i razmislite malo o svemu i onda kažete da, meni će neko da kupi gemove free. Hoće, boli ga, da ne kažem šta ga boli da on vama kupi za džabe gemove, ljudi. Što on ne bi kupio sebi gemove? Prvo, ako on imate taj cash, znači zašto on sebi ne bi kupio gemove, nego će vama dođe na akaunt i vama da kupi gemove i to za džabe, a pritom vam nije ništa. Znači, bukvalno dodao vas je na Fejsu i odjednom on vas hoće časti gemove. Evo, znači, ljudi, prvo ne mogu da verujem da ljudi nasedaju na tu priču. Znači, juče mi se javio jedan dečko na Instagramu, Muković, pozdrav ovom prilikom za njega. Znači, njemu je ukraden nalog koji je bio Master 1, on je bio kod mene u klanu, Zlabo armiju. I šta se tu desilo? Desilo se to da je tako dao čoveku da mu kupi gemove i ostao je bez akaunta. Znači, ljudi, ne nasedajte na te priče, niko vama neće da kupi gemove za džabe. Kapiram da postoje ljudi koji će vam kupiti ukoliko vi njima uplatite. Evo, na primjer, znam neke ljude koji su bukvalno dogovore se s vama i vi njima uplatite, na primjer, u dinarima, oni vam, ili u kunama, sve jedno, znači oni vam kupe gemove. Ali, ljudi, niko neće da vam kupi gemove za džabe. Znači, te priče, to su sve gluposti, iskreno. E sad, to je jedno. Znači, to je jedan vid skamovanja, tako na tu foru, znači kupovina gemova. Drugi vid skamovanja, ljudi, za koji provereno znam da se desio, jer desio se jednom igraču koji je bio kod mene u klanu i veliki pozdrav ovom prilikom za njega. Znači, ljudi, u pitanju su prevare koje određeni klanovi na Balkanu rade, a evo, mogu vam reći da je taj klan trenutno u top 10 u Srbiji. Neću da pominjem koji je klan, prepoznaće se on sam i igrač će se prepoznati sam ko je to uradio. Znači, obećao je 10 evra kao nadoknadu za celu sezonu da ostane ovaj dečko kod njega u klanu. I šta se sada tu desilo? Igrač je otišao kod njega, odradio je celu sezonu, bio je i na kraju kada je trebalo normalno da mu se uplate pare, on je počeo tu kao nešto, uplatit ću ti za koji dan. Kada je prošlo tih par dana, on je kao uplatio pare. I šta se sad tu dešava? Onda kreće da pljuje PayPal kako je on uplatio, kako nisu prošle pare preko PayPala, znači kako ne znam ni ja šta se desilo, pa te pare nisu poslate, ne znam, da bi na kraju se ispostavilo da on uopšte te pare nije ni uplatio, ljudi. Znači, i time se ljudi bave, znači to je još jedan vid prevare koji se dešava na Balkanu, tako da, ljudi,
ne nasedajte ni na to. Znači, ukoliko vam neko obeća da će vam kupiti ili gemove, ili ne znam nija šta, ne nasedajte na tu foru, proverite prvo, znači proverite sa drugim igračima koji su bili nekad kod njega i da li su uopšte nekad dobili novac za to. Evo, na primer, znate i svi primer koji se desio Let Me Vinu i veliki pozdrav za Let Me Vina, znači ovom prilikom, i njemu je isto tako ukraden akaunt, ali dobro, on je sa srećom uspio da vrati akaunt, ali isto tako, znači, kao nagradu je trebao da dobije neke gemove, nemam pojma koje svake sezone je dobio kao nagradu u klanu i na kraju mu je ukraden akaunt, ali srećom on je to vratio. Ja sam sad objasnio šta sam mogao i nadam se da od sada više nećete davati akaunte takvim ljudima, znači, i nadam se da nećete davati onima što free boostaju, znači boostaju vas za free, a u stvari vam ukradu akaunt i nikad više ne dobijete taj akaunt, ljudi. Znači, postoje razne prevare, ali nadam se da će vam posle ovog videa biti bar malo onako kristalnija slika o svemu tome i nadam se da nećete nasedati na te glupe fore i nadam se da niko više neće biti prevaren posle ovog videa. Mislim, bit će uvek, da se ne lažemo, ali nadam se da će se taj broj prevara smanjiti bar malo. Želim da čujem vaše mišljenje u komentarima, znam da će biti komentara koji će ostaviti sigurno Deki i ekipica, gde će napisati Zlabo skener i tako to, znam, ljudi pišu oni to, ali veliki pozdrav za tu ekipu, znaju oni sami zašto pišu to, ali ljudi, znači, evo, ja vam garantujem da ja nikad nikog nisam skamovao na taj način u životu i to je po meni nešto najgore što možete da uradite, da skamujete. Tako da, ljudi, imate veliki pozdrav od vašeg Zlaba i pišite komentare, želim da čujem vaše mišljenje o ovoj temi, da li želite da nastavim sa ovakvim klipovima, da pričamo malo nešto tako o životu više ili da nastavim ja sa Clash Royale. Tako da, imate veliki pozdrav od mene i vidimo se u nekom od narednih klipova. Ćao svima!